Daniel. Dobar dan. Odbor. Čitao sloga Jerni i njegovo pravo. Da, da. Ti i ja tražimo pravo i pravdu, ali teško ćemo raditi. Teško ćemo neći. Čujem da si zvao. Jesam. Zvao sam veterinarsku inspekciju u Beogradu. Rekli su da je to po zakonu i da smo ispada nemoćni. Kako po zakonu? Po zakonu da se ta zaraza ne bi širila. Meni su rekli da je veterinarska inspekcija tražila od grada da se napravi stočno groblje. Nisam upućen ništa, samo su tako rekli i prekinuo sam razgovor. Pa dobro, jesi ih pitao ako se zagadi nešto? Pitao sam naravno, da li će to da utiče na našu okolinu, na zemljište. Rekli su da je država mislila o svemu i nemoće sam šta ću. Šta kažu Njilčani? Ćute, kao po običaju. Ćute? Ćute. Cijelo selo ćuti. Čuli su svi, razumeli, ali niko ništa ne preduzima. Pa ima rukovodstvo mesne zajednice? Ima, ali kao da ga nema. Nemoj tako. Pa tako ispada. Evo sad ste dobili, ovaj dom će da se radi još nešto. Jeste, hoće. Ali treba prvo da se misli na nas kao ljude prvenstveno i na populaciju, pa da bi se onda nešto drugo gradilo i radilo. Šta kažu komši? Pa isto. Jedino ja. Oni i ti? Da, jedino ja i ovaj komši, ja Bratislav. Ovi ostali ćute. Svejedno im ispada. A ovde nisi bio kod ove gospođe? Nisam. Pa srati, ja sam bio, bila je strašno ljubazna pod navodnicom. Pa da, oni su svi ljubazni, a kad treba nešto da se uradi, tad... Ne, nije telo da razgovara kakvi ljubazni. A da, ovi komšije. Ne, ova inspektorka. Ne znam ništa, znači to je, što je, pokušao sam, zvao sam, rekli su da je to po zakonu i... Ti imaš li vodu ispod? Vodu dole ispod nemam. Nemam u parceli, nemam. Ne, ali tamo ti je li voda 50 metara, što? Da, baš tako. Što bi nekad nešto planirao, jer moram sad da mislim na te svinje, na tu zaradu. 172. Da. Danijel, idemo dalje. Nećemo, ostanemo. Nećemo.